Pozdrav ljudi i dobrodošli na Goliatis Games kanal, ovdje Luka s vama. Danas smo još jedno epizodi League of Legends, znači danas bi trebali... Danas bi trebali igrati ko Eni. Ja sam uzeo dobre stvari. Ko Eni support, znači isto što vidite ovdje sad ovaj mid season in, change, mage change. Tak da... Izgleda kod da laga, koji kurac, znaš? Glow, koji kurac? Tak da hrpa ljudi igra Malzahara. Vidite da sve drukčije. Eni je dobila ovaj tu dolje. Ko Jin Dio i ja već vidim da ću izgubit zato što imam AFK. Moga da carry-a. Morat ćemo ovo jebati pa smate koji kurac. Di je to video? Ok, sad sam uzao onda krivi napad, jeba mi pas. Uzeo sam i krive iteme sad. Već je first blood. Nice. Sve je jebeno krenulo. Sve je jebeno jebeno krenulo. Aj to kad mi budeš lup. Okej, okay. Ubio ga je to, ajde, ajde, možda nešto, dobro. Jelate, ova Vayne već vidim da ne zna. Tu je negdje još jedan, ali je? Ne, nije Vardje stavio. Okej, ovdje flash i heal, nice. Kako je nesposobna. Svi idemo kockat pa flash, stun, V. Dobro, možda ipak na kraju bude okej ova, ovaj game. Idem ja back, nemam mane, idem skupit neke AP iteme. Definitivno. Ako nema Q, Darius mrtav je. Ovo je bilo onak zavjebeni babin zub.
Ne znam za šta sad služi taj item. Aha, za Marcelium. Marcelium. Okej, kužim. Iskreno ne znam šta kupit, pričekat ću još tih 20, 15, 10 da kupim ovo, jer iskreno nemam blage veze šta, upon leveling up, nešta. Jel to mi treba za ovo? Iskreno bih htio, da uzet ćemo definitivno ovo, ipak neću čekat ono, uzet ću Rod of Ages. Čisto odmah da uzmem Rod of Ages da si može nastakat što prije, tak da bude ono što jači odmah na početku. Bude što bolje, evo viš. Ovo će biti vjerojatno win game, tak da ono. Koji je to zemljani zmaj? Da, došli su i novi zmajevi, tak da dok ovo izađe već će biti dosta kad je ovo izašlo. A mrtav sam. Pas mater. To ti kad mid lane neće napisati da nema nikoga u lane-u, jevo pas mater i takvi nesposobni ljudi, je pa to... To ne mogu pratiti jebenu igru, najobičniju. Aha, posi govno, posi govno. Kako sam ga ubio? Annie is rolling. E, ja će ne volim igrati Annie, ali htio sam im probat. Sad je kao navodno jedan od jačih mage-eva u igri, tako ono, htio sam im probat u midu, nisam mogao dobiti mid, pa onda ajde idemo probat ovak. Ali snimit ćemo i u midu, video di u midu. Fuck, polo sam miniona, koji kurac krivog sam pogodio. Ne, opet sam krivog miniona lupio. Isuse bože, kako sam jebeni noob. Gdje je Vayne? Ona je retardirana. Opet je AFK. Kaj glumi ovaj džin to? A jebo ti pas mater. Sa jebenim trandlom i ovim, ne trandlom, jebenim ekom koji ne zna stisnut s da nemam enemija. Ne mogu stić. Hmm.
U, koji je ovo vodeni, nisam zihir, šta nam daje ono, vidjet ću sad da ga uzmemo. Kaj mi je dao taj, to je bio oceanik. Oceanik, on mi je dao... Fuck, daj da vidim da mogu pročitat. Restore, svakih 18 sekundi restore 80% mislim healthy manu. Aha, ovo je za HP i manu da vraća dragon, okej. Got it. Znači to radi taj oceanski, da vidimo kaj ima dalje još. Ubit će ga. Da vidim kao ovaj, daje movement speed, damage to epic monster retriever, true damage daje, daj jeboti pas mater, daj, gle ovo, infernal daje damage i ability power, ok. Lalalalalalal. Možemo ubit barem jednog od njih. Ako dođe neko od njih ovdje. Kako smo ih poderali, Timbers moj, Timbers moj. Okej, idemo back. Jedan za cijeli Road of Ages, tako da onda ne želim ići niš dalje. Uzet ćemo taj Road of Ages i... Buce, vjerojatno, daj mi buce. Ček, nisam trebao uzeti te buce, jete, koji bog. Uzet ćemo neke što više mi daje mobility. 25% movement speeda, ovo mi daje još 60%, uzet ćemo buce s usmanost. Možda se to ne kupuje na nju, to je vjerojatno se ne kupuje. Ne, nećemo ni to uzeti. Uzet ćemo mobility, boots i to je to. Da mogu drčat s njom. Neš ti spasit, ne znam zašto si uopće otišla tamo, glupača glupa. Bam, ti ćeš mene ultrat, a? Jebeni, je malo za heartbroken sad, ali baš da buš me tak razjebala, nema šanse. Op. Ili je negdje ovdje, ja bih rekao.
has been slain. Are we there yet? La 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 la. Ovo su neki moroni, je. Ja ne kužim, ovo je inače normal game, ja ne kužim te normal game-ove, znači igram normal game. Igram protiv takvih noobova da to jebeno nisu istine, znači ja ne znam, ja sam se smijem se, nije mi jasno. Zašto tak mogu biti glupi? Pa kaj mi frar nije pingo da ide ovdje. A dobro, ubit će ga. Idem, ULTRA jeboga ti! Ali ovo je uzo. Mogu sam ga uzit, bio sam glup. U, koji je to sad? Cloud one. Iskreno ne idem, ja idem na mid pofarmat, malo minijuna. Nisam nič posl... Koji kurac, oni nemaju smajta, ne. Ova, isuse bože, oni imaju tak glup tim, isuse bože. Cool. Ok, sad mogu ovo posložit. Tak nešto. Mi imamo pak League of Ignite, jelate. Svaki jedan član u mom timu ima jeben Ignite. Čak i Adi Harry koji kurac. BAM! Kako sam te ubio? Isuse moj bože! Rekt. Kako je poginuo, ovo je bio play of the year. Da mi pogodio sa tornadom, vrlo su velike šanse da bi ja umrao. To je sigurno praktički. Ovo mi je 100 i 200 cooldown, ovo mi je dobro za cooldown, to ću si uzeti definitivno, ovo mi daje cooldown i pretpostavljam. Još imam 1000 i nešto mi treba. Imamo stan. Eni je ubojica, očekujem S. I treba mi jedan key fragment da otvorim novu kutiju. Jedan mi samo treba. Jučer sam pobjedio 6 gameova za redom i nisam dobio key fragment. Ne mogu spasiti ovaj toran, iskreno. Ja sam, ne, iskreno ljudi, ja sam vam postao ovisnik u onim kutijama na... Kaj hoćeš ti, pa nemam ulti. Isuse, sad sam failo sve. Jebote pauk, frar trči za mnom 3 dana.
Ajde ubim Alzahara! Kakav eko jebeni kreten, Isuse moj bože. Farajar je fakat debil, fakat jebeni debil. Umjesto da pomogne meni da ja ne poginem i pokupi kill, on ide pokupi drugi kill i pusti mene da poginem. Istina bog, uzeli smo dva killa samo za mene, ali sam poginuo, jete. Zaš bi davali njima bez veze damage-a, bez veze golda za killove, ne damage-u i mene damage jebeni. Veze gold za killove kad... Aj, jete. Totalna glupost. Uzeli smo samo jednog zmaja, na koju foru? Aha, imam. A imamo jednog i ovog i jednog ovog, okej, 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 ne se ljuti tad. Uzet ćemo još i ovo. Koliko to 850 doće? A ne, čuvat ću za ovaj 1250. Biće zmaj za minutu, sad sam se čini da će ti zmajevi biti onak, koji kurac je ova fleša, ova retardirana ženska. Isuse bože. WTF. Evo mene, evo mene. To je to. Teamwork, nisam trebao ni ignite to, htio sam ja kill, bio sam greedy. Very greedy. Bam, opet je poginuo frajer. To je to Timbers, ajde. A ne mogu sad više kontrolirat. Ali dobro je što ostane. Dobio onaj svoj, sad je to dobro kad da dodali smo i to da... WTF, aha. Da... ovo Rageblade novi, ikonica. Da kad umre Annie, on dobije neki više damage-a, dobije i ubrzanje, speed neki, tak da... To je dosta dobro. Onak je bilo, umreš ti, umre i oni, to je to, ne mreš ništa napravit. Imao sam i flash, treba sam mu dođat ono, Isuse bože. Fak, sad sam se tek vidio da sam sam sebe sjebao, znači mogao sam mu dođat tornado, ako sam imao flash onda, ili je došao kasnije. Ne znam, uglavnom, mogao sam mu dođat tornado, idem po farma, to je dolje dio, vidim da ima pun kurac ovih minijona. Barem 15-ak ih ima, po 20, po 15 golda to je dosta. Ne znam koliko je 15 puta 15, istinu tako da neću ni računati. Ok, skoro sve sam po farma, ja bih rekao. Čak mi se čini da mi ide ova runda dobro, dosta dobro. Mislim iskreno da oni su nubovi, tam svi, većina to jest. Totalni nubovi, tako da ono. Ovdje mi mogao neko doći, nema nigdje nikoga. Na njihovoj strani mape. To mi je malo problem, nigdje se ne vidi ni ja na njih. Mogu bi biti Gina. Da, definitivno. Ako ostane tu mrtav je. Dođo sam mu sa jebenim Timbersom, Isuse bože.
Kaj pokušava? Ne mogu ubiti ovog frajera. Ali on može. Ne, ti se predat samo. Odem back. Odem back. To se ne idem. Isuse bože, ovaj frajer, koji kurac on steroidima jebenima. Presam je bam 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 bam. Pak se sam se lupio u ruku. Idemo back. Inače, nadam se da ću skupiti za Hextech N, imam trenutno 7 gemstonova, znači još mi 3 treba i to ćemo, ako ćemo raditi još koju epizodu onih raspakiravanja kutija, 99% sam siguran da ću skupiti za Hextech N još ta 3 gemstona, tako da, to je to, onda ćemo snimiti još jedan video sa Hextech N skinom. Imam flash, imam ulti, imam stun. Skoro malo, Isuse, izgubio, kako je glupa frajer, ženska je boginja kajtovanja. Nakon Ezreala i umrla je. Frajer trčao prema njoj, ona skoči u nazad, umjesto da čeka da pukne tornado i onda da skoči u stranu. Moj Saša, jadi bjeda vam je to, jadi bjeda, mogu bi uzeti ovo. Ne, iskreno to mi ne treba. Selaj to, koji kurac, koji će mi to bog. Uzet ćemo Zonju. U, Zonija se sad ovak radi. Ozbiljno. Za koje onda iteme ide ovo? Nije više za Zoniju. Nice. Cool. Mislim, nije baš toliko cool, ne možeš odmah dobiti tak puno. Ovo ti da sam 30 ovog ability powera. Čekaj, sve Zonija daje cooldown sad. Cool. Imam 20% cooldowna, to je onako. Okej. Okay. Idemo bot, idem pušat malo bot. Iskreno, brijem da bi trebali pušat bot. Vidi kak je noob. Kakav to noobov je. Ja ne vjerujem, ja igram protiv takvih u normalu. Igram i sa takvim, znam igrati s takvim ljudima u normalu. I on dođe u ranked, ja dobijem 4 takva u timu. Znači, to nisu istine, ja gledam, ja se križam. Trebam staviti jedan video, gdje će biti tak da vidite kakvi su to jebeni noobovi u tim ranked gameovima, Isuse moj bože, znači, zaplakat. Okay. Čekaj, oni pokušavaju razvaliti. Stići će mi minioni, da. Skupili sve zmajeve do sad, ja vjerujem da. Koliko ih imamo? Imamo po 2 ova. Nismo dobili nijednog Mountain, ovaj i Infernal Drake. Lee Sin ide ovdje.
Sine Lee, di si? Meni ti. The steel is real. La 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 la. Isus, ova nije umrla, Isus, skoro je bilo triple kill. Znači, koliko mi je malo falo, ha, pobjedili smo. Kupit ćemo zoniju, ajde. U, da sam imao zoniju, ne bi mi niš mogli. Ali eto ljudi, onda to bi bilo znači to za ovu epizodu, ovo bila any support. To jest. Nebitno kakav support, uglavnom 12-5 smo završili rundu. Drugi najbolji Trundle je bio fakat dobar, tako da ovo je drugi najbolji score u gameu, tako da eto ga ljudi, to bi bilo onda to, sam čekam da ovi moji završi ili možda još neće završiti, ili hoće ili neće ili neće ili hoće ili... Dobro, još neće završiti, ali uglavnom, nas sam sviđala ova, predložite koje čempove da igram, ima ih cijela hrpa koju ja nisam nikad igrao, iskreno, baš ih ima puno i ne znam, čak bi nekad ih htio odigrat koji od njihove, koji od tih čempova, tako da ono. Tako da predložite koje čempove da igram, sad je ovaj mage update, razmišljam sam o tome da isprobam sve ove nove mageve, da vidim kako se to je stvari s njima. Isto ovaj frajer je toliki noob da to nisu jebene istine. U jebote, skoro sam se zaletio. Nemam stane, nemam... Okej. Nisu valjda otišli barona uzeti. Sve je toliko glupi. Jesu. Ma kakvi debili. Znači ja jebeno ne vjerujem. Daj meni. This damage, je, da, to je damage, onak, fakat imam bolestan damage. Izgleda još nismo završili se game, to mi je nešto onak malo čudno, ali okej, nema veze. Idemo mi dalje, nastavljamo, daj, koliko ovaj mi frat nije umro još. U, mogu ga healat u fontani. U, ovo je predobro, ovo umre sad. U, imam 10 sekundi, imam ulti opet. E, koji kurac. 40% cooldown reduction, isuse bože, znači imam ulti odmah. Mogu Timber safurat stalno sa sobom. Čekaj da ubijem još kojeg lika. Nemoj završit, nemoj. Ne, no end. Dobro, uglavnom gotovo, evo, završili smo ovaj game, nadam se da je bio dobar, bacite like i subscribe obavezno i predložite neke druge čempove dolje koje da odigram, znači svaki petkom izlazit će jedan epizoda ovoga i još sam razmišljao da ću raditi League of Legends lore, znači to ću ispričati šta se događalo u toj priči samo League of Legends o čempovima, o samim gradovima iz kojeg dolaze ili općenito toga, tako da vidjet ću još šta ću s time, ali uglavnom do onda izlazi svaki petak League of Legends. To je to ljudi, pozdrav od mene i da, peace!